Ćao ljudi, ja vas ponovno Luka Serbia TV i danas ću vam odigrao novu mapu koja se zove Skygrind. Ako sam dobro izgovorio. I to je kao Skyblock, samo što kada rešimo neke misije, mislim neke misije što piše, onda dobijamo nova ostrva. I sad ću vam ja to pokazati. I idemo. Evo ga. Sad nam nešto piše tu dole. Moram malo da sačekamo. Evo ga. Evo, prvo trebamo da pokupimo ovo jedno drvo, piše get wood. Pa ajde to da uradimo. I evo ga i dobijamo kao što vidite ovo ostrvo. Ajde sad da napravimo ovako. I radnu tablu jednu. Evo sad ćemo tu. I sad treba napravimo pickaxe. Wooden pickaxe. Znači treba će ovako dva. Da napravimo štapiće. Ovako. Napravili smo to i stvorio se još jedan. Sad trebamo da pokupimo neki farmers nešto. To je verovatno kamen ili tako nešto. Sad to vidim. Ovo farmer nije, ovo je stone obično. Nije ni ovo. Ovo nije obična zemlja. Čekajte ljudi da im, ako prebacim na srpski jezik, ako prebacim na srpski, vidim da li će se ovo prebaciti na srpski. Sad ću malo da zabaguje. Dobro. Vidite ljudi što baguje. Ja sam prebacio na srpski, ali neće da se prebaci, tako da ću da vratim na engleski. I da ljudi, sad sam se sjetio šta je, to je pećnica ova, valjda, ja mislim da je to pećnica. Nego engleski to. Ajde. Vidite ljudi što baguje malo. Vidimo da li malo nešto ispada ovdje. To možda da pokupimo. Ne, dobro. Tako, ih 5. Tako. Imamo 7, za ono treba 8. Ja mislim. Tako da ćemo otići do ovog ostrva. Da preskačem, da. I uzmemo još jedan, dobro sad. Ja mislim da to je ovo.
Jeste. Sada trebamo kuka chicken. Ne znam dakle mi kokoške. Ali sad ćemo imati što smo dobili na onom tamo ostrovu. Samo još malo drveta. Uzmemo. Rekajte, ja mislim da je tamo spawner za zombije u takvom mjestu. Pa se kod njih nalazi to. Ajde, pošto mislim da je spawner za zombije, da napravim jedan mač. Za svaki slučaj. Ovako da uzmemo da bi otišli od tog ostrva, malo drveta. Dobra. Mogu ovako, ne mogu. Ovako i ovdje. Da, evo ljudi, tu je ovaj spawner. Da, zombije, skeletone. Sa, kako se zove, sa hranom, letine. Sad trebamo sačekamo noć. Valjda. Ili samo da zatrpamo rupu. I uzmemo odavde. Trpamo odavde. Da, evo oni će tu da se stvaraju. To uzeli smo kokoš. Jedno ovo, uzeli smo da petlja. Tako. I ovo da pocepam. I sad će uskoro i noć. Tako da idemo dalje. Čekajte ja da stavim i ovdje ovako. Da ne bi slučajno pao. Sad trebamo da skujemo ovo. Aj, to ćemo s svojim jednim drvetom da radimo. I da ima sad ćemo da dobijemo. Ovo, koje, aha, sad ovdje ostalo. Sad nešto trebamo hleb, da uradimo sa hlebom. Bake bread. Ne znam nešto, trebam to sa hlebom. Sad ćemo još malo drveta. Inače, ako se nešto čuje, to moj brat igra. Fifu. 15 na Xboxu. A još jedno, da napravimo malo uglja. Da pojedem prvo. Ne znam da li ovo znači da... Ne znam, nešto trebamo sa hlebom poradimo. Ali prvo da imamo šta ima tamo. Ovdje. Dobro, to ćemo sad da začeti. Ovako da uzmemo i taj ugalj. Evo, tamo su creeperi. I enderman jednoga. Sada ne bi bilo pametno da imamo tamo, nego ćemo ovako. Da napravim ja ovako 4 baklje, da stavim na moje ostrvo. Ovdje. I ovdje. Za svaki slučaj. Čak da im da li ovdje pokažu da ne. Ne piše ovdje ništa.
Da, creeper je došao. Lijepo je pukne. Puko je, ali dobro, ne bude ništa da sruši. Biljka bread. Šta li to znači? Biljka bread. Čekajte ljudi moji da proverimo u Translate-u. Vidite što ovo radim. Da, uključu sam. Ovako. Ne, ovako, engleski. Ovdje da bude srpski. Viktor ispred. A da ispečemo hleb. Kako se to radi? Ne znam, sad ćemo da nađemo negdje hleb. Ne bi sad išla tamo. Tamo vjerojatno neko ima hleb, ali ne mogu da idem tamo. Ne znam zašto će nam ova voda, to ne znam. Ajde da. Pogledamo. I ovo poradimo, tako. Nego zombi nam dolazi. Ovako, pa stavimo voda. Tu bude voda. Dođi Enderman, ajde ako se. Zombi, ćao, aj. Ćao, zombi. Ćao. Ajde, dođi. A bežiš, a? Sad bi se malo ispravio, mi je palo ono colo meso. Jo, ljudi moji, zaboravio sam da samo da pojačam ovo malo. 25. Da se bar nešto čuje. Ajde, dođi, a ovo vidjela je tako. Pa dođi gore, a pao je, a? Pao. Gledaj jeste. Daj, gledaj, pao. Samo kad se story odiže, ne? Ali pao je ljudno. To je zanimljivo, sam ga dobro sada. Mojim se lukom strelom da ne zvi nas, ne nisam. Tako. A ćemo mi njega. Mrtolje. Malo voda. Uzmemo i tu smo dobili strelo danas, skeletoru. Ovo beži creeper. Ne! Ne. Ja, ljudi moji, sad sam crko. Nisam mogu ono kao da okusim koja se srta is. I ljudi moji, pali smo. Moramo iz početka da pravimo. O, mač
rampi to. Što smo imali? Tu. Tako. Da ima kamena. Evo ga tamo još jedan creeper. Beži od mene. Sad si me rastukao, beži. Tako. Unutra ja mislim da ima kamen. Beži ti. Na. Dole. Da, došao pomalo kamena, on me napao. Ali ni ovdje kako vidim nema. Evo ga. Uj, dobre. Malo da propadne. Napao mi je. Dobre. Idem ja sada gore da napravim mač. Tako i sad je uskoro dan. Čekajte napravim mač. Jedan. Da napravimo ugalj. Napravit ćemo 2 uglja. Mogli smo i 3, ajde. 3. I uspelo je 3, ostalo nam je još jedan ovaj. A dobro, koga šiša. Meni je sa ovim tim. To da napravimo. Mi moji izgubili smo dosta pečuraka. Ako budemo trebali supicu da napravimo tako nešto, to će biti teško. Kako ja ovaj hleb sad da ispečem? Ja mislim da se to ne peče, da tu piše peći hleba, ja mislim da mi trebamo samo da napravimo hleb. I napravimo ovdje bude mrak. Možda treba da staviš u pečnicu. Pa vidjet ću. Mislim, ne verujem da trebam sada u pečnicu ostavim hleb. Tako. Čekajte da uzmem ovo. Dobro, ajde. Jedan smo pali, ljudi moji, valjda se to više nikad neće ponoviti. Nadam se. Pa iskopat ćemo ovdje dole. Ovdje. Sada stavimo ovako. Dole. To. Da se popnem gore. Dobio sam 2 strele, dobro. Da radimo malo.
treba napraviti neki chest da ubacim. Dođi sa neki menja. Dobili smo još zemlje. Ovo to mi trebati. Gdje si ti pošao? Sad sam dobio ovo. Bone meal. To je ono kao kad zasadim da brže raste. Ne znam ljudi gdje da nađem pšenicu da napravim hleb. To mi je najveći problem. To bi trebalo bude naravno ovamo ostalo, ali nije. Vjerovatno bi tu trebalo da se zasadi pored vode, ali gdje da nađem pšenicu? Ali moj ne vidim gdje da nađem pšenicu ovu. Ovo samo da iscepamo skroz. Imamo 3 ove. To je da sadim još. Ajde daj mi leba. Kad bi se stvorio neki dom bi samo hlebom ili pšenicom, to je bilo super. Ja ne vidim nigdje ovdje hleb, da, to je problem. Tu je još jedan dom, sam stavimo. Čekajte ljudi, samo napravimo malo neki chest i uskoro ćemo završiti epizodu. Ako ne budemo mogli da nađemo ovaj zadatak, ako ne budemo mogli da rešimo, nema veze, vidjet ću ja za sljedeću epizodu kako se to radi, pa ćemo to uraditi. Ostavljamo. Evo gore. Ovo skeleton ima na glavu, ali ja to ne mogu staviti na glavu. Da ću nastaviti ruci. I sad mi treba neki zombi ili možda skeleton koji ima, što sam ostavio tamo, koji ima hrane. Tako. Ovdje, Iće sa mnom, hoćeš krenuti. Treba nam hrana sada. Ajde, daj nekog s hranom. Svaka bula, znam. Tako. 4. Ajde. Evo ga. Ajde, imaš li ti malo hrane? O, super, to mi je trebalo. To mi reci. To mi reci. Imamo ovo semenje, ljudi moji, ovo semenje. I sad ćemo to da zasadimo, samo trebamo napravimo. Nemamo, treba ćemo jedno ovo. Ili dva ipak, ne znam sad. Na jedno trebati.
i ovo. Sad ćemo da uzmemo Steam. Šta je to? Who se zove na engleskom. I ovako, stavit ćemo tu pšenicu. I ovo ćemo sad malo početi da proširujemo zbog pšenice da nam ne bi padala kad je budemo uzimali. A ako padne, gotovo je onda. Ovako. I pa imamo i ovo da malo ubrzamo rast. To super. Evo koliko je porasla pšenica. Super. Samo što nam sad treba malo hrane. Znači ja da idem kod ovog ovdje. Ponovno sam vratio ovu čest koji sam ja kupao. Ne. Imao sam sada sreće. Tu, da uzmemo. Vratimo tamo. Čekaj da uzmem ovo. I ovo. Treba, onda ovo ne treba. Ovo se dim, ovo. Ne treba, samo tu. Ne, tu. Jedno sam stavimo tu. Ovo se bavimo. To, još bunila i to da jedemo. To mi trebalo. Samo da iskopam vodu. I doskopat ću. Da ispečem ovo. Tako, da zasadimo još jedno. Da ovo stavimo u čest. Ovo. Da ovo jedemo malo. I ljudi moji, idemo da ubijemo još nekog, da imamo da li ćemo dobiti još malo. Da li ćemo dobiti još neki oni bone meal ili još malo ovo da jedemo. Sada su dvojče, dobre. I ne samo zemlja i XP. No, inače dosta XP, evo 9 levela imam. Tako da, ako bude neko ostalo sa enchanted table-om, to još jedan ovaj. Još jedno to. Sad da imamo da li ćemo dobiti bone meal. Onaj kao od ovog. Ili koske pa da napravimo bone meal. Ne, ništa. I ajde još jednog ili dvojicu da ubijemo. Još dvojicu, eto. I idemo na naš ostalo i da završimo epizodu. Ajde, dođi, ajde. I da posadimo naravno ovo. Siso i da ispečemo ovo. Čekaj, noj. Ajde. Dođi. Prizivam te. Ajde, dođi. Prizivam te. Možda kad ja ne budem gledajući. To bio pauk. Jao, sad je mrak. Gore ga je stvorio i pauka je stvorio. Ovo. A ne, sad sam ga gore dole. Sada se pauci stvorio. Ljudi, ne! Ponovo sam
pao. O, nisam smeo da dopustim. Ne. Dobre, neke stvari su nastale u čestu. Dobro, ljudi moji, to je to bilo, ljudi, za ovu epizodu. Ja ću prije sljedeće da napravim one stvari što sam izgubio i da nabavim. I to je to bilo, ljudi moji, za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!